Stvarno je drugi dan na Drini. Polako se pripremamo da krenemo u još jedan ribolov. Ekipa je dobro raspoložena. Danas menjamo lokaciju. Idemo 15 km uzvodno od Bačevaca da pokušamo da lovimo ploticu. Par reči o Drini. Reka Drina je dugačka 346 km i pripada Crnomorskom slivu. Nastaje spajanje reka Pive i Tare, a u Savu se uliva blizu Sremske Rače. Na Drini se nalaze tri hidroelektrane, Višegrad, Bajna Bašta i Zvornik. Na ovom mestu nije lako pecati. Drina je skoro bila ogromna. Prizor je nestvaran. Kao da se nalazimo na drugoj planeti. Sila vode je uparala drveće kao da su čačkalice. Zbog gustine drveća mogu da pecaju samo 3 do 4 ribolovca. Uživamo i gledamo kako Vesa izlači ribu, pa reči o mestu na kome pecamo. Matica Drine se nalazi na otprilike 60 metara od obale. Tu je dubina 7 do 8 metara. Mi pecamo ispred matice na dubini 3 do 4 metara. Izuzetno je teško zabaciti tako daleko zbog ranja koja se nalazi iza nas. Par reči o ribi koju pecamo, plotici. Ona spada u porodicu bodorke. Naseljava sliv reke Save, ima je u Drini, a i kod nas u Moravi. Prosečni lovni primerci kreću se od 500 g do 1 kg, dok primerci od 2 do 3 kg nisu retkost. Za nas sportske ribolovce pravo je zadovoljstvo pecati ploticu, jer je najborbenija bela riba koja se vata na plovak. Zovu je raznim narodnim imenima. Na Drini, drinski šaran, a kod nas, na Moravi, crvenperka. Borba sa ploticom je neizvesna do samoga kraja. Kada oseti obalu, prosto podivlja. Tada traži prepreke i obično tada i dolazi do kipa. Thank you.
Gica i Karaminče su pecali sa drveta, što uopšte nije bilo lako. Peca se na plovke od 8 do 10 grama, udica veličina 12, oblik 13-10 gamakacu, mamac 5 do 6 crva. Riba je počela da jede te kada je Drina počela da nadolazi. Tada riba iz velike dubine izlazi u plići deo da se hrani. Majstor Gica je non stop praćkirao mešavinu hrane, zemlje, prezle i crva, rezultati se vide. Uopšte lako izvadite ribu dok se peca sa drveta. Kao što rekao smo, riba tada kao da poludi, a treba je privući, sići sa drveta i prihvatiti. Da vidimo kako to radi majstor Gica. Samo polako, Gile, da ne upadneš u vodu.
Gile, danas drugi dan na Drini, posle dočeka Srpske nove godine, gde nam je bilo izuzetno lepo. Promenili smo poziciju, kako je sad ovo mesto? Hoćeš malo da nam izanaliziraš jučerašnje i današnje pece? Pa evo na početku prvo da kažem, koja je razlika među ovog sada pecenja zimskog odnosu na noletnje? Drina je ovde reka koja je nizvod od hidroelektrane Peruća sa jedno 20 km i te njene oscilacije u zavisnosti da rade hidroelektrane su zimi maltene svakodnevne. Znači svaki dan dolazi do tih oscilacija, voda po 2 metra vertikalno nadođe i to diriguje i mesta za pecanje, a i kretanje ribe. I to je, znači, glavno treba tome se prilagoditi. Juče smo bili na mestu, vidjeli ste, znači, koje je tiho, ravno, očekivna riba je neki sitan skobaj, onaj 700-800 grama i mogu je lako pecanje. E, a danas smo došli malo ovde, gde baš treba umeće, da treba majstorstvo, pogotovo što znam da su mi u gostima majstori iz Kruševca i svetski prvaci, znači znao sam da će se oni prilagoditi, kao što ste videli, eto veza odmah, jednu ploticu, drugu, skobalja, znači svi članovi ekipe su lovili. Koja je specifičnost ovog načina pecanja? Znači, pecamo na crviće, kao što smo rekli, hranom crvića, čista ona kombinacija kao od letos, s tim što kod ovakvih mesta gde se mnogo daleko peca i gde je potrebno daleko nahraniti, potrebno isto vrijeme nahraniti mekano. Zbog toga da se ta hrana prospe i onda celom nekom svojom dužinom putanje plovka od nekih 50, 60 pa i 100 metara je moguće očekivati ulov, pogotovo kod plotice, ili pa plotica je nešto plašljivija riba, ne drži se jata kao skobalj, malo tu ne ide po strani, ali eto vidiš, mi smo danas baš se tome dovili, upecali smo 4-5 prelepih riba. Dobro, Gile, idemo onda posle u kuhinu, ali tako, tamo kod tebe, a pre toga da poželimo gledocima i sretu novu godinu, novu pravoslavnu, tako? Pa evo, ako ja ću ovim promuklim glasom da poželim svim gledocima RTK srećnu pravoslavnu srpsku novu godinu. Mi smo sinoć je proveli u Bačevcima, uz muziku, uz pevaljku, uz oluju. Evo, sada je ovdje poslužila se vreme, dan nam je prelep, idemo sad pravo kod mene opet kući, spremat ćemo ploticu. Znači, kako beše, spremali smo skobalja i fiš paprikaš, evo sad potica na neki drinski način. Kad smo prošli put pričali jednu si lepu anegdotu iz priča, ona moja budala ode na Drinu, a sad si spomenuo malo preko luju, hoćeš kratko, to isto kao anegdota, ali tako, šta je to, čemu se radi? Pa jeste, ovako, to je ovako pojem malo seoskim kafanicama, znači oluja ne smije da se primenjuje u gradskim kafanama, nego u seoskim, ovako mi se lepo dogovorimo sa pevaljkom, ako ona obuče suknju, da mi lepo nju častimo da što nam peva i sad ona može peva sa olujom ili bez oluja, cena ista. E, olujom se peva tako, ona što peva, a mi svi radimo, a ona malo vijori suknjicom i tako to, podiže raspoloženje. Evo, videli ste sinoć, ova je baš prava oluja bila. Živjeli smo oluju i hvala ti, Gile, pa se vidimo posle tamo na plotici spremljamo. Eto, idemo spremljamo ploticu. Thank you.
Gile, stigli smo sada i na onaj možda i najlepši deo, kuhinja. Prošli put su dosta žene komentarisale ove tvoje kulinarske specijalitete. Spremali smo skobalja, fiš, paprika. Šta je sada u planu i šta je na redu? Pa, prošli put sam rekao da se uglavnom ribolov na Drini sastoji iz dva dela. Prvi deo ribolova je samo pecanje, a drugi deo je taj svoj ulov da spremimo. Normalno na reporteru ono što smo upecali, ne možemo spremiti nešto što nemamo. Hteo bih da kažem da u Drini, već smo pričali, to je dosta kvalitetna reka, planinska, čista, ima dosta lepih riba i kvalitetnih, znači salmonidna je voda. Znači, postoje, pored ovih belih ciprinidnih riba koje mi lovimo, klen, skobalj, mrena, plotica, postoji tu i mladica, liplja, pastrnka, koje su sigurno vrhunsko kvalitetne ribe za jelo, međutim, mi njih ne lovimo, tako da ćemo ovaj put spremiti ploticu. Evo, imamo jedno dve plotice, otprilike oko 2 kg su težine. Po mom nekom ukusu, mada ukuse ne treba komentarisati, je najlepša riba za jelo drinska, baš plotica. Zbog toga što je, da kažem, pošto je ovako malo debeljuškastija, možda malo i masnija od skobalja i od klena, tako da ćemo je spremiti mi sada na način sledeći. Plotica, kao i sve druge vrste belih riba, ona ima u ovom leđnom delu i u repu one sitne košice koje prave najveće probleme. Znači, mi prošli put kada smo spremali skobalje u talandari, mi smo te delove seckali u parčićima. Sada ćemo to da odvojimo. Odvojit ćemo ovaj grudni deo gdje su one krupne velike kosti koje nije problem odvajati, a ovaj deo od leđa ćemo da odvojimo takozvanu pršutu, pa ćemo da iseckamo na sitno i pa ćemo spremimo čvarke. Znači, imat ćemo od leđa i od repa delove od čega ćemo spremimo čvarke, a ovaj deo od grudi će da budu ovako celi komadi sa onim krupnim rebrima. Znači, spremamo plotice od grudi i čvarke od grudi. Plotica, baš u ovom ovde delu koji je najdeblji, ona tu je baš taj najukusniji, najkvalitetniji deo. Pa sad kada bih ja kao kod skobalja odvajao filet nežom rebra, dosta bi tog kvalitetnog dela otišao. Znači, kod ovog spremanja ćemo ostaviti. Znači, prvo ćemo da odvojimo rebra od ovog leđenog dela. Odsecamo glavu. I onda ovako jedan širi komad plotice, ovako, jedno 15 cm. Isto sečemo, sad ovako, duž kičme odvojimo od rebara. Znači, odvojimo rebra i sa jedne i sa druge strane. Ovako. I onda uz kičmu polako odvojimo, evo ovako, jedno parče. I sada ovako oštrim nožem ravno po vrhu rebara odsečemo do kraja. Do koša. I onda filet nožem oljuštimo košu. Evo ovako, dobili smo jedan komad, čista jedna krtina, bez kože, bez svega, ali tu su one sitne košice koje prave problem. I sad mi njih sečemo na listiće. Čujete kako krckaju te koštice. I ovako se prave čvarci. Znači, sečemo na listiće, odnosno te sitne kosti usitnimo za otprilike veličinu ovako ovog jednog parčeta. Evo ako i dobijem ovako jedan komad ribe. A ovaj deo drugi koji ostane, koje su grudi, njega ćemo otprilike da, ajde da kažem, podelimo na neka dva dela. Evo, znači, dobili smo ovako dva parčeta, znači to je onaj čist deo od grudi sa rebrima. I ovako, ovi komadići, to je od kojih ćemo pravimo čvarke. I onda tako redom. Deo po deo. Znači, odvojimo kičmu. Pa onda zasečemo po vrhu rebara do kože, ali ne sečemo kožu. I onda samo ovakim jednim potezom odvojimo ovo parče mesa od koše. Takozvanu krmenatlu. I onda ovako usitnimo je sitno i dobijemo čvarke. I tako redim do kraja.
slično kao i kod prethodnog spremanja, znači od začina koristimo so, vegetu i slatku aleju papriku, znači samješamo začine te odnosom tim otprilike 1:1:0:3, znači kašika vegete, ovako jedna kašika soli i ovako možda za trećinu kašike slatke aleje paprike. Znači sa te začine ćemo da izmešamo. I sad ovako, znači kao kod prokne put oblaš, znači usolimo ove parčiće sa svih strana. Otprilike koliko se zalepi začina na prste je sasvim dovoljno. Ovako sa svih strana. Evo kočvaraka, pošto su oni malo sitni, ovako uzmemo, posolimo dno tiganja i onda prilike složimo ovako. Ovako rasporedimo svukuda, pa opet ovako. Sve posolimo. Još malo posolim i sad to ovako malo, samo malo izmešam tim začinima i to pustimo malo sad da ostoji. Evo sada ćemo da ovu ribu uvaljamo u brašno na onaj naš način kao i prošli put, znači brašno malo u kesu za jedno 2-3 kašike i onda ćemo ovako ove čvarke sve da ubacimo u brašno. Oni su već malo odstali, jedno 15 minuta, taman su lepo poprimili sve začine. Ovako se malo naduvamo kesu i ovim sistemom se svi naši čvarčići lepo uvaljaju u brašno. I onda ih ubacimo. Znači, ulje treba da bude vrelo. Kao što smo videli, malko i više sam stavio ulja nego kod klasičnog prženja, baš zbog toga da bi se lepo urešili. Jer treba, da bi dobili čvarke, mora da bude velika temperatura. Da ih lepo urešimo, da budu ovako kao čips, to je zbog onih sitnih koščica. Da bi one lepo sagorile, da nam ne bi pravile problem. Idealno bi bilo ove čvarke spremati u fritezi, ali ovdje eto mi trenutno nemamo, tako da smo ovako, mi ćemo to u tiganju normalno malo više ulja i da bude ulje vrelo.
Za razliku od ribljih čvaraka, grudi od plotice su standardi, ali u masti. Pošto plotica važi za jednu od masnih riba i tako da ukus bude još lepši u domaćoj masti kada se spremi. Ali ne bilo kojoj masti. Ovo je specijalna iz Bešića. Bratislav Gačanović Gačo je spremao, topio mast. Znači, kvalitet je ekstra. Evo, riblji čvarci su gotovi i njih ćemo malo da zamezimo uz rakicu ili neko piće dok ne bude gotovo glavno jelo. Evo, izvolite. Kod kumova, naši stari. Izio je voz ko sam, ako stigli do pala. Ovo piće se, ljudska lepa. Evo, će vesti muzika da ide, ovo što je. Evo stigli vidnu kum, svoju ženu Sido, ostavljaj Bog te vido. Prebila nam kuma naša, za užinu paprikaša. Evo masno mi se već dobro zagrejala, znači sada ćemo naše grudi od plotice da ubacimo isto u onu našu čudotvornu kesu. I za razliku od ribljih čvaraka, grudi ćemo samo vrlo malo da propržimo, da ih uzučkamo. Znači samo par minuta ovako na vrelom ulju s oba dve strane, da pače da ostanu sočni. Gotove su i grudi od plotice, one su znači malo mekše ostavljene nego čvarci, znači samo užučkane. I najbolji za njih prelip pravi moj prijatelj iz Kruševca Čombe, nešto on tu ima neku čaroliju, maslinovo ulje, pešum, bel luk, sirće, evo nam je to doneo pa ćemo mi s tim da prelijemo i da uživamo.